Ja vašu decu i vas spašavam. A naša deca su pobijena 92. godine u kanjonu Žepe. Doviđenja. Dobar dan. Dugo ste slušali o meni. Sad me gledate, ja sam general Mladić. Među vama ima i vojno sposobni. Svi ste bezbedni. I sve vas prebacujemo za kladanje. Želimo vam srećan put i doviđenja. Živi bili. Nemojte vi vojno sposobni ponovo na front. Nema više oproštaja. Sad vam poklanjam život. Dobar dan. Dugo su vam o meni svašta pričali. Imate mogućnost da me vidite. Ti da ćutiš. Tvoje da voziš u cigaru. Ja sam general Mladić. Među vama ima i vojno sposobni koji ste do sad na mene pucali. Svima vam opraštam i poklanjam život. Nemojte više dolaziti. Preda me na front. Sljedeći put nema oproštaja. Ja sam prema vama milostiv, a vi prema našoj deci niste bili 92. godine u kanjonu Žepe. Srećan vam put i doviđenja. Svi ćete biti prebačeni za kladanje. Imaš ti nešto da kažeš, stari? Nema ni. Kako zoveš? Šubaš Mehmed. Mehmede, gdje ti je bio i pamet u glavu. Mogli ste vi svi da živite ovdje, niko vas ne bi dirao, da se vaši nisu plaćali naših života. I ulazili u naša sela. Srećno, deco, rastite u miru. Hvala. Dobar dan. Ja sam general Mladić. Svašta su vam o meni pričali, a evo smo se sreli. Ne bojte se ništa. Svima vam poklanjam život. Idete za kladanje. I živite u miru. Ne idite više pred dame i pred moju vojsku. Oproštaja neće biti. Sreću vam želim. Žao mi je što je do ovog došlo. Ali krivi su neki među vama. Ja ne. Sreću. Dobar dan. Evo, došao je dan da me vidite uživo, ili tako? Ja sam general Mladić. Ništa se ne bojte, idete svi za kladanje. Želim vam sreću i da više ne ratujemo. Doviđenja. Ajde, vidio. Kako zoveš ti? Asme, ne boj se. Sreću vam želim i ne bojte se. Sve će biti u redu. Dobar dan. Dobar dan. Evo i da se vidimo. Ja sam general Mladić. Bićete prebačeni svi za kladanj. Poklanjam vam svima život. Vi ste nevini. Želim vam sreću, da se snađete u životu i svi da živimo u miru. Doviđenja. Dobar dan. Ja sam general Mladić. O meni su svašta vama pričali, jel tako? Poklanjam vam život. Idete svi u kladanj. Niko vas neće dirat. I želim vam sreću. I da živimo u miru. Doviđenja. Pamet u glavu. Ovo vam je napravio Alija i njegova banda. Vi dok je on bio u zatvoru, vi ste bili na slobodi. Kad je on na slobodi, mi smo svi u zatvoru. Doviđenja. Krećiš odmah. Dobar dan. O mene su vam svašta pričali. Sad imate mogućnost da se upoznamo. Ja sam general Mladić. Među vama ima i vojno sposobni, ti si naročito jak. Poklanjam vam svima život. Idete za kladanj. Najviše je među vama nevinih, a ima i onih koji su bili okrutni. Ali ja nisam to što su o meni pričali. Ja sam ovo što vidite. Želim vam sreću da živite u miru. Doviđenja.